Anđela Ignjatović-Breskvica otkrila je sa kakvim problemom se suočila pred nastup u Crnoj Gori. Breskvica pred nastup nije imala svoje stvari i sve ono što je potrebno, ali da je to ne sprečava da napravi fenomenalnu žurku. S obzirom da nemam svoje stvari i da smo jedva stigli u igalo, večeras me gledate bez šminke i svega što treba za nastup, ali bitno da napravimo dobru žurku, napisala je ona na svom Instagram nalogu. Iako nije želela da ulazi u detalje, Breskvica je izgleda ostala bez kofera u kome je imala celokupnu garderobu i kozmetiku. Međutim, kako nije imala kud, ona je odlučila da ono u čemu je došla što je imala na sebi u rancu izađe na binu. A njoj nije smetalo ni što nije imala šminku na licu. Bilo je bitno da publika bude zadovoljna njenim pevanjem, a ostalo je nije bitno. Zato se oglasila kako ne bi krenula neka nagađanja i tračevi i sama otkrila pozadinu svega.